Drugi put se organizuje ove godine recitatorsko veče Zimske čarolije u organizaciji Udruženja pedagoga iz Kanjiše i predškolske ustanove Naši biseri. Tu učestvuju iz 12 odeljenja 12 dece pripremno-predškolskih grupa koji će dobiti poklon knjige. Recitovanje razvija kod dece samopouzdanje, samouverenost, memoriju, bogati se rečnik i dečija mašta. Smatramo da je jako važno da deci i roditelji što više pričaju, recituju, jer sa time se budi ljubav prema lepim rečima, lepim govorom. Znači, roditelji su uvek primer za svoju decu.